Stalno sam tužan, nisam lep, ne mogu ništa zapamtiti, nemam curu i neugodno mi je im prilaziti. Sviđa mi se jedna, ali ima dečka. Ne znam šta ću sa sobom, ateist sam, nisam za teokratiju, ali vas simpatiziram. Simpatiziram nas, prijatelj. Šta da radi? Ima problem. Prijatelju, nisi ti ružan. Ne postoji ružan čovjek. Znaš, ko ti je rekao da su ružan? To su ti rekli ovi buzdovani koji imaju bolesno duhovno oko. Oni su ti rekli da si ružan. Jedno su te oni ubedili da si, znači, ne postoji na planeti Zemlji ružan čovjek. Postoji bolestan ili zapušten. Znači, ako si se rodio bolestan, tamo su ti izlačili kad se rađao, pa te povredili, iskrivili ti glavu, povredili ti moždane ćelije, pa si nešto kljakav, razumeš, deformisan. Ili ako ste vakcinisani, pa si sad, razumeš, paralizovan, znači bolestan, ili zapušten. Ako ne poštuješ zakone zdravlja, razumeš, pa si sad bubuljičav, pa si grbav, jer se po ceo dan sediš za kompjuterom, grbaviš kičmu, pa se nezdravo hraniš, pa se ne kupaš, onda možeš da budeš zapušten. I to se lako rešava tako što kreneš zdravo da živiš, okupaš se, razumeš, sapun, voda, kreprič, i onda ne možeš da budeš ružan. Ne možeš fizički da budeš ružan, ne postoji ružan fizički čovjek. To ne postoji. Postoji bolestan i zapušten. Ali ono što se gleda kada je u pitanju lepota, to je karakter. Znači, lepota karaktera je najvažnija čovjek. Čovjek koji je karakterno lep, on je fizički lep. To je vrlo bitno, znaš. Tvoj problem je što se družiš sa buzdovanima i onda se oni tebi ismejavaju što ti nisi po njihovim goveđim, majmunskim, satanističkim standardima. Znači, ne trebaš s tim majmunima da se družiš. Družiš se s pametnim ljudima. Drugo, šta će tebi cura? Šta će tebi cura? Pametan čovjek nema curu. Pametan čovjek ima znanje da pokrene privatan posao. I onda njega cure jure. Razumiješ? Znači, ne trebaš ti da tražiš curu, nego one tebe da traže. A ti moraš se eksponiraš, da si baja, znaš nešto da radiš, i onda će one trče za tovo, a ti ćeš da biraš, da daješ domaće zadatke, da vidiš koja je ozbiljna i tako dalje. Znači, imaš na mom sajtu miroljupetrović.com imaš moje knjige Tajna srećnog života i Brak i porodica. To pročitaj i po tome živi. Nemoj me ovo da filozofiraš, si ti ružan, da si tužan. Nisi ti ni ružan ni tužan, nego si malo demonizovan. Znači, uzmi, radi nešto korisno i vidjet ćeš da si lep.